U strogom centru Niša, oko zgrade Skupštine grada, veliko gradilište. Krajem prošle nedelje počela je ugradnja novih kablova, čime će se poboljšati stabilnost mreže, kažu u elektrodistribuciji Niš. U centru Niša se menjaju 35 kilovoltni kablovi za napajanje samog centra grada. Uži centar grada se napajao do sada kablovima koji su stari jedno 40 godina, to su uljni kablovi kojima je rok jednostavno istekao. I neophodno je bilo da to zamenimo novim plastičnim kablovima kako bi povećali stabilnost u samom centru grada. Koristimo ovo lepo vreme da pred hladne dane uspemo da zamenimo ove kablove kako ne bi bilo problema sa opterećenjem naknadno. I iz tog razloga, kada budemo završili ove poslove, a nadam se da ćemo ih završiti do kraja nedelje zajedno sa vikendom, mi ćemo imati poboljšanu stabilnost samog centra grada. I pored obimnih radova, za sada saobraćaj neće biti u prekidu, ali će parkiranje u centru biti otežano. Također za sada neće biti prekida struje. Kada bude trenutak da se seku ti stari kablovi i da se prevodi na nove kablove, na novo napajanje, onda će biti prekida u napajanju. Ali mi ćemo se truditi da to radimo u vreme najmanjeg opterećenja, da to ne radimo u radno vreme kada rade firme, da ne bi nekom remetili naravno radno vreme, ovde ima i najviše firme u čitavom gradu, sam je centar u pitanju, nego ćemo to raditi po potrebi noću, onako kako budemo dogovorili i dinamički isplanirali. Ja bih voleo da iskoristim priliku da apelujem na građane da budu strpljivi. Ovo jeste raskopavanje grada koje možda smeta mnogima. Sad ima manje parking mesta obzirom da smo zatvorili deo parkinga. I naravno, pravi se buka, ima tu dosta zemlje, ali sve će to uredno biti sklonjeno nakon završetka ovih radova. Početkom novembra počinje prevezivanje sa stare na novu mrežu, koja će onda biti povezana sa novom trafostanicom u ulici Svetozara Markovića. U elektrodistribuciji kažu da se nadaju da više neće biti kvarova i višesatnih ispadanja iz sistema kao što se to dešavalo proteklih godina zbog starosti mreže. A čak, iako dođe do kvara, prekid će biti kraći od sat vremena.